Pozdrav sa mog kanala, dobrodošli. Šta ćemo spremati danas? Jedan jako lep, ukusan kolač, a po meni najjeftiniji i najjednostavniji. To je jedan postan kolač, baš za ove postne dane. Šta nam je za njega potrebno? Nikako ne možete da promašite i da zaboravite. Koliko stavite jabuka, toliko stavite čokolade, kokosa ili oraha i šećera. Znači ja sam stavila ovako, 300 grama jabuke. 300 grama jabuke i idemo 300 grama šećera. Ako stavite 400 grama jabuke, 400 grama šećera. Znači, ista mera ide za sve. E, sad ćemo to staviti na šporet da se uprži jabuka i šećer sve dok ne izgubi vodu. Znači, ne da se jako prešpiluje, nego onako kad počnu mehurići gusti, pokazat ću vam. Onda ubacimo čokoladu. Evo, pošto je naša jabuka upržena, nemojte previše da je upržite sa šećerom, da je prešpilujete, jer onda nećete moći da isečete kolač. Znači, ovako kad povučete, vidi se dno i ovako gusti mehurići izlaze. Dodat ćete 300 grama čokolade za jelo. Ja sam ovog puta uzela posebnu čokoladu za jelo. Dodat ćemo čokoladu, isključit ćemo da se čokolada samo otopi. Znači, pustit ćemo čokoladu da se otopi u ovome. Pošto se čokolada otopila, dodat ćemo, znači, ja sam sad uzela kokosovo brašno, mešati polako, dodajte 300 grama, možete mlevene orahe da dodate, lešnike, šta imate, znači lagano gledate da masa ne bude previše gusta, polako dodajte, ali otprilike će negde oko 300 grama bi trebalo da bude, da ne bude previše gusto, jer kokos je lakši pa možda malo i manje ode. Rasi su važni pa su teži, to ćemo da izmešamo, dodat ćemo to. Pošto smo sve to izmešali, da vam kažem, negde oko 250 grama mi je otišlo, to sam malo vratila za posipanje. Dodat ću malo ruma za aromu, bit će jako lepo, kombinacija kokos i rum, bit će baš lepo. Inače, ovo je recept moje majke koja je to pripremala svake godine za slavu Svetog Nikola, mi smo jeli te kolače njene. Da ću još malo, rum mi je omekšao. Se masa malo prohladi da možete da radite sa njom. Možete da izručite na sto, posipate kokos ili orah. Mleveni, šta imate. U to možete da dodate i seckane orahe ako hoćete. Znači, bilo šta imate, šta volite, možete da dodate u taj recept. Ništa neće biti na odmet, ništa neće biti suvišno. Znači, izručit ćemo masu na 100. Da je uvaljamo, da dobijemo i da se malo prohladi. To da izručim sve na 100. Kupimo lepo. Onda ćemo tu masu da lagano umesimo, što je još topla. Umesit ćemo je. Dodajte kokos ili orah, šta imate. Znači, malo pustite da se prohladi, da se čokolada ohladi, pa onda ćemo da radimo sa njom. Od ove smese dobijete jako veliku masu. Znači, od nje možete da radite šta hoćete. Evo, ja sam uzela jedan trouglasti pleh. Obložila sam ga samolepljivom ovom folijom i
sad ću da počnem da punim. Unutra možete da stavite, možete krem bananice, možete da stavite šta hoćete. Ja sam odabrala da stavim žele bombone, da ih naređem, da kad režemo kasnije bude to šareno. Znači poređat ću žele, ako rađite boje. Kad smo poređali ovako žele, nastavit ćemo dalje da punimo naš kalup s mesom. Pošto smo napunili naš kalup u obliku trougla, pokrićemo, lepo pritisnite da skroz poprimi oblik trougla i pokrite ovako ovom folijom, lepo pritisnete i možete da odložite u frižider da se to hladi i da se stegne čokolada i ovo što smo dali. Od ostatka ovoga možemo da napravimo, primjer radi, jednu salamu. Znači od iste mase možemo, jer je, samo da vam kažem da je fil još vruć, nije vruć, ali je topa onako. Možete da ovako pritisnete. Tako. Pa da naređate ovdje ovako. Ajmo da mešamo bojice. Tako. Na žute. Tako da pomešam. Tako. Pa da preklopite. Lagano. Lepi se na podlogu, to da znate. Jer je još vruće. Morate da posipate stalno ili kokosom ili orahom, šta imate, da posipate i da u tome lagano pravite, znači, oblik salame ili čega već, šta već hoćete da pravite. Možete u nekom ovalnom kalupu, u šta god želite možete da pravite. Pritisnite lepo da uhvati žele, da se to zalepi. Evo, od ove mase mi je ispala, znači, jedan kalup tih truglića koji ćemo dobiti. Dobili smo jednu ovako salamu, ja sam je napravila ovako malo da bude prvoga ona, i dobili smo par bombica. Znači možete da pravite koje hoćete oblike. E sad ćemo ovo da ostavimo u frižider da jedno dva sata se stegne čokolada, pa ćemo poslije da vidimo kako to izgleda naš recept. Evo, naši kolači su gotovi, bombice smo naređali, sad ćemo da isečemo našu piramidu koja se je valjda stegla, pošto smo malo požurili, ali ja mislim da se stegla, ne mogu baš tanko da je izrežem, možete tanko da režete. Moji sladokusci se polako približavaju stolu, izgleda da neću moći da odbranim kolače dok ih izrežem. Evo ovako. Jako su ukusni, možete slobodno da ih radite jabukom, možete dunjom. Isto je jako lep ukus kad se dunja isprži sa šećerom. Nemojte da zaboravite, znači ista količina ide. Koliko ćete da dodate jabuku, toliko šećera, toliko čokolade za testo. Evo, malo deblje režem sad. Evo, sad ćemo ovu sa ovako uvaljenu sa kokosom. Malo dođe, eto, četvrtasta dođe. Možete razne oblike da pravite. Znači, još nije, još malo je trebalo možda da stoji još jedno pola sat, ali pošto nemamo vremena da čekamo, mi bi to da probamo. Evo, mi ćemo da izrežemo. Mada još bi trebalo da bude, da se čokolada
lepo ohladi, još je toplo, ali evo, vidjet ćete, to su naši kolači, jako su jeftini, nije neko veliko ulaganje, a dosta ispadaju, imate masu veliku. Posno je, za ove dane posna je idealno, ali ja ću malo više ove trugle da izrežem, nekako su mi lakši za rezanje, malo su se više stegli. Nadam se da ćete biti zadovoljni, to je bilo to, pozdrav iz moje kuhinje, vidite jako su lepi. Možete da ukrasite šarenim mrvicama, možete da prelijete čokoladom pa preko toga da stavite šarene mrvice ili nešto drugo kako volite i da dodate, a možete i seckane orahe i tako. To je bilo za danas, iz moje kuhinje pozdrav, pratite me, prijavite se na moj kanal ako želite. Da vidite šta ću ja dalje da spremam, šta će još biti u mojoj kuhinji. Puno pozdrava od mene i od mog malog kamermana Vuka i prijatno.